Draga, pustili su me ranije sa posla, donao sam ti ovo predivno cveće da ga mirišeš. Ne znam zašto pričam ovako kad ulazim u kuću, to niko ne radi. O, ne, Veljko, nije ono što misliš. Ko je ovaj muškarac u našem krevetu, Ivana? To je Miloš, sećaš se da smo zajedno listali njegove slike na Facebooku. Komentarisao si kako se baš vidi da trenira i da ceniš kada neko ima volju i motivaciju da vežba svaki dan. I kako ćeš ti uskoro da kreneš da vežbaš samo da se uskladiš sa poslom. Pogledaj njegove seksi trbušnjake, zar ga ne prepoznaješ? Neću da lažem, stvarno su seksi. I njegov muževni kljun. Da, da, i on je tu, sve je tu, isto kao na profilnim slikama. I ove ljubičaste ćege, vidi kako mu dobro stoje. Stvarno mu jako dobro stoje. Žao mi je, Veljko. Ali zašto, Ivana, nebo moje? Nebo moje sunčano. Eto zašto, mnogo si mlak, Veljko. Meni treba pravo muško da me stegne malo da počupa, da mi kaže da sam bila bezobrazna, da uzme tvoju palicu za golf i da... Miloše! Izvini, zadremao sam. Miloše, ugrozio si moj brak, imao si senzualne odnose sa mojom ženom. Kriv, priznajem. Ljubio si je u usta, dodirivao si je. Da, da, sve od navedenog. Sada ćeš valjda da platiš za to. O ne. O možda. Jel si siguran? Pa i nisam baš siguran. Okej. Okay. Pripremi se da upoznaš onoga ko te je stvorio, Miloše. Okay. Svoga boga da upoznaš, Miloše. O ne! E, ja ću samo da odem, je li to cool? Možda je tako i najbolje, da. Ivana, iznevrila si moje poštovanje, zgazila si moj ego, uvredila si moju ličnost, baš si me usrala potpuno. Žao mi je, Veljko, ali barem sada znamo da nismo jedno za drugo. I da si kurva, i to znamo isto. Da, da, i to. Kako ćemo da kažemo Slavku da se razilazimo? Morat ćeš ti to da urodiš, znaš da ne volim decu. Ti si kompletni monstrum, Ivana. Slažem se da ima boljih od mene, da. Slavko. Slavko, moramo da popričamo, Slavko. Okej, šta god će, ali. Alo bre, Slavko, šta će odrasli viking u tvojoj sobi? Jel možemo da ga zadržimo, tata? Ne, naravno, odrasli muškarci su najgori za održavanje. Hoj. Sada? Okej, kapiram da sada može, šta znam. Imamo slamu u dvorištu, pusti ga da pase, moramo da pričamo, Slavko. Aha, Pikachu, ajde idi u dvorište, doći ću kasnije. Slavko, tvoja majka i... Tevara, znam. Da, između ostalog, ali... Tvoja majka i ja se rastajemo. Molim? Sedi, Slavko, vreme da naučiš jednu lekciju života. Mislim da je ovo otprilike jedini položaj u kome mogu da budem. Tonac, pojači mi malo ove visoke. Kad sam prvi put vidio tvoju kevu, pomislio sam kako bolja ne postoji od nje. Ali ubrzo sam saznao da potpuna je trolja. To je sve. Po otprilike dajem samo tu prvu strofu. Moderno je, svaka čast, ćale. Imam još jednu. Drugi put.